Zdravo ljudi, dobrodošli na ovaj video. U ovom videu mi slikamo akvarele za početnike. Ja pokazujem par nekih caka kako da, ako ste totalni početnik, nikad niste sa akvarelom radili, kako da počnete. Zašto je dobro raditi akvarelom? Zato što je pogodan zimi da radite po ovom hladnom vremenu. Ja zimi radim akvarel, a leti kad je lepo vreme radim akril i ulje na platu. Zašto? Zato što slike prvo lakše suše i zato što te materije ne isparavaju prostoriju koja se ne provetrava, koja se greje, kako ušteda energije. Tako da je akvarel jako pogodan da se radi u kući, da se radi zimi, da se opustite, da smanjite nivo kortizola u vašem organizmu. U neke 3 opcije za akvarel za početnike. Jedna je slikanje jako jednostavnog voća, slikanje jako jednostavnog cveća i pokazat ću vam malo apstrakcije, tako da uživajte. Krećemo polako da slikamo. Ja ću prvo pokazati moju inspiraciju. Moju su inspiraciju definitivno od cveće, božićni kaktus. Ima ga samo za Božić. Pokazujem pribor koje vrste četkica koristim. Slikamo jednu najobičniju voćku, to je parče lubenice. I postupak je sljedeći. Znači, uzmete crvenu boju, umočite dosta boje i dosta vode, da vam se baš onako četkica dobro natopi i bojom i vodom i krenete od vrha da slikate trougao. I znači prvi taj trougao koji uradite bude najzasićeniji bojom, a onda dodajete samo vodu i gledate da ja kažem, u toj vodi vam bude nekako i tekstura tog parčeta lubenice. Tu možete polako da se igrate i da se trudite da vam stvarno ostaje ta tekstura. Ja koristim 200 gramski papir, akvarel papir. Moj savjet je da prosto islikate na 200 gramskom papiru da se manje savija. I sad ću ja da pokupim deo boje sa ubrusom. Možete koristiti toalet papir ili salvetu. Uglavnom pokupite višak i boje i vode, jer pri dnu ovo parče lubenice koje radim treba da bude skroz onako beličasto. Dodajem i donji deo lubenice, to jest koru koja je zelena. Znači ovo radi jako prost, jako jednostavan, baš za onako početnike. Moj savjet je da krenete od nekih jednostavnih stvari, da vas motiviše i onda da urađujete tu sliku, to jest da pravite vašu priču. Vidjet ćete kako ću ja ovom parčetu lubenice da dam neku smisao na ovom radu. O tom potom. I sada sušim fenom. Fen je jako bitan u ovoj fazi da vam se boja lepo osuši na radu da bi mogli da pređete na sljedeću fazu. Sljedeća faza je dodavanje semenki. I za dodavanje semenki ja koristim malu četkicu, ali trudim se da semenke budu pljosnate. Ako vam se sviđa ova tematika, pritisnite like, pripatite se na moj kanal, kliknite zvonce da stigne notifikacije kad izbacim ovaj video. I kada završim to dodavanje semenki, ja želim malo sad da ne bude obično parče lubenice na papiru, mada može ovako da se urami na zid. Ja hoću da dodam priču, tako da vi možete ovo parče lubenice staviti na neki stočić. Ja ću da dodam neke male vile u dnu, da čisto dodam neku priču o ovom parčetu lubenice. I možete vidjeti kako sam napravila i u pozadini neke planine i oblake i male vile. Samo da kažem da je akvarel boja odlično da se radi zimi. Ja zimi ne mogu da radim ulje i akril zato što atelje ne mogu nikako zagrejem, jer ja faktički slikam 2 dana od 7 dana u nedelji. Ostalim danima radim i nemoguće je da se neka velika prostorija zagreje odjednom, a opet da radim akrilom ili uljem u sobi, to bi baš bilo problematično. Prvo zato što ja nisam pedantan slikar, zato što su fleke svuda oko mene. Druga stvar je prosto isparenje i od akrilne i od uljene boje nije baš prijatno za sobu koju boravite ili sobu koju spavate. Tako da, eto, zima je meni
doba za akvarele. I tad ja skupljam ideje i skice i sve za lepo vreme kada ću moći da se spustim u atelje i da radim slike. I sad prelazimo na deo gde ja slikam cveće. Sljedeća jednostavna slikica je inspirisanja božićnim kaktusom, mada i baš ne liči na božićni kaktus. Jako jednostavno isto crtate trougliće, nacrtate ih u obliku cveta i onda razvodnjavate te trougliće kako idete ka centru cveta. Ka centru cveta ostavljate neke žute tačkice i listići okolo su, da kažem, zeleni. Dosta možete se igrati i moj savjet kada počinjete da radite sa akvarelom, trudite se da uzimate nešto što je lagano za vas, što nije komplikovano, što ne zahteva veliki skill. Čisto krenite od lakših stvari zato što ćete se motivisati onda da radite neke teže stvari. A i lakše stvari kao što su voćke i cveće će vas opustiti i možete bukvalno da maštate i da uživate, ne morate previše da razmišljate ni o proporcijama, ni o, za razliku kada slikate lice ili kada slikate figuru. Tako da moj savjet, krenite sa voćkama i sa cvećem. I zaista slikanje mene lično smiruje, meni je slikanje kao meditacija, sam to ponovila 1000 puta u prošlim videima, ali postoji taj neki opuštajući proces i zaista akvarel vam nudi tu, brzo vidite sliku, brže se radi nego akril i ulje i u toj brzini je u stvari lepota. Ja sam vidjela da sam možda trebala stanem negde kod ovog cveta već na polovini, prosto detalji su bili suvišni, vidjet ćete na kraju, ja ću uporediti finalni rad i kada mislim da sam trebala da stanem, ali dobro. Uglavnom, uči se akvarel za razliku od ulja i akrila. Prosto vi učite da stanete, bolje da stanete na slici i nekako je i lepa kada je sveža, kada je ta boja nije prezasićena na određenim delovima i kada se izvede i brzo i lagano, onda akvarel ima draž. Ću pokazati caku za apstraktan rad, to je još veći što kaže mentalni zen od voća i povrća. Apstrakcija je kada vi radite neku šaru koja apsolutno nema nikakav oblik konkretan, ništa konkretno vas ne asocira, prosto uživate i kao kada, ne znam, pričate na telefon i žvrljkate u svesku, pravite neke oblike, to je apstrakcija. Moj savjet da ovo je jedna od ideja, znači pravite neke linijice koje se ukrštaju međusobno, punjavate sa vodom ili sa bojom međusobno te šupljinice između linijica i stvorit ćete prelepu i opuštajuću šaru. Hvala što ste pratili ovaj video, nadam se da vam se dopao, kliknite like i zvonce, prepatite se na moj kanal, vi ste najdivnije pogled. Ćao, ćao, ćao.